zato i ponove. Ono što sam primetio kod Aleksa, to je da je istina, apsolutna istina, nije neka logična kategorija koja je dosledna samoj sebi, nego negde se na neki način dovodi do apsurda, tako gledam, baca se u neke antiteze i da se jednostavno sve svodi na apsurd, da jednostavno ne može se jednom pravolinijskom logikom doseći celina bića ili apsurda. Tako da mi se to sviđa što ništa nije konačno tu nešto čvrsto dovršeno, nego izgleda kao da je to neki proces koji Aleks pokreće u nama i onda taj proces ima svoje lično obeležje. Ja ne mogu njega da sledim po njegovom doživljaju. Obrascu, jer ja imam svoju istoriju i svoj ugao gledanja i doživljaja, tako da je tu data velika sloboda. Sam pazi, ovdje je mikrofon, da ne sveš na nogu, baš da je mikrofon ovdje dole, neka rupica, izvini. Stvarno. To mi se dopada. Što sve može, a ne mora, nije ništa teme. Nema rupice, vidim. Nije ništa neophodno i nužno, ništa se ne mora, nego je sve iz slobodne volje, da može, a ne mora, nije strogo. Nisam na stolu držala. Zapravo. Aha, ali samo malo da bi zvuk mogao da ide kroz tu dole rupu, mikrofon, to je mikrofon, znaš, evo ti ovdje vidiš, zvini. Predavanje sam snimala. Da, ma da, okej, dobro, mene je predavanje cijelo, ono što sam snimala spušteno, zato ti kažem, snimila. Zato što je cijela ta priča isto deo mog rada, hvala ti Ljubo što si me ovako lepo, kako se to kaže, pohvalio, a? Podigao, da, pohvalio, ali ti to je bila konsultacija i pohvala, ali ti si hteo i neko pitanje ili ne? Pa ne, uvek toga, kako ti sam gledaš na to, da li imaš neka čvrsta iskustva i doživljaje koje si stekao ili su ti doživljaje promenljivi kod tebe? Mene kao Aleksa ili zajedno sa seansom i sa ljudima? Pa, sa seansom i sa ljudima, da li su to neka tvoja znanja koja su tebi otkrivena i čvrsta, nepromenljiva, ili si u početku imao neka saznanja pa si ih kasnije proširio i... A da, svakako, pa ja sam bar 10 godina proučavao tada što je bilo od nekih 70 godina, sve što je tada bilo od knjiga, tada je bilo 10 knjiga, mislim, pa sam onda proučavao umetnost, fotografiju, istoriju umetnosti i kroz umetnost psihologiju, posle sam putovao, čitao neke druge knjige i onda sam došao do nekih tih vedskih kao što je Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam i onda sam 3 godine to čitao i razmišljao. Isto to što vi sada doživljavate, ja sam tada to doživljavao i to je za mene bio šok. Ja sam imao 1000 pitanja, ja sam nemiran, nestašan i imam 1000 pitanja. Mene interesuje ako je u Bibliji tako rekao Boga što nije ovako, ali sve ovako i nisam dobio odgovore. Bilo je ako nešto to je najbolje, to je đavola kraj priče, da sam kažu okej, da vidimo ovo, ne može to da... Znači, 1000 pitanja, nemam 10 odgovora i onda pročitam knjigu na koju dobijem 1000 odgovora na moje 1000 pitanja i dobijem odgovore na još 1000 pitanja koje mi nije palo na pamet da pitam. I onda ja stanem i gledam, šta je ovo sada? Gde sam ja? Mislim, to je toliko neko znanje, da li je to neka prevara, mislim. Tu ima jedno pitanje samo u ovom periodu svog života ili kada ili kako si došao u kontakt neki doživljaj sa anđelima? Na koji način je preko neke tradicije ušao u... A što se tiče anđela, to je došlo kasnije. Ja sam prvo počeo sa vedskim božanstvima, pošto sam vede proučavao. I znači ja sam prve regresije radio isto sećanje isto, kao što se i radio, kao što da sam ja o tome pričao tamo na predavanjima, svi bi ljudi razumeli. Međutim, nije poenta priča ono što sam ja radio, što se radio pre 100 godina, što sam ja radio pre 30 godina, ako sam radio posle 20 godina, nekada već uživanje i proučavanje. I onda ja pričam i o tome, to je reinkarnacija, dogovor između života i sve te seanse. I kroz svaku seansu se ja nešto učim, jel? Svaku seansu mogu i da pitam za sebe nešto što
to, ali kroz tu osobu koja to radi, ja nešto se naučim. Sad ću ti odgovorim na jedno pitanje koje si ti postavio da ne preskočimo, da li postoji nešto zašto možda se uhvatiš kao čvrsto ili je ovako sve bacanje. Nije sve bacanje, zato što kada radim seanse sa nekom osobom, ta osoba ima jedan konkretan problem i ja treba da pomognem toj osobi da reši taj konkretan problem. I ako ja totalno razbucam i ovo, onda ona tek, ako je to potrebno zbunjivanje, onda ok, ako je previše neke čvrste stave. Ali ako je to potrebno, toj osobi potrebno da ima neki drugi čvrst stav, da je sve, postoji recimo filozofija, da je sve u nama, da smo mi kao Bog, da ne postoji ništa izvan nas. Znači to je neko razdvajanje, znači ja onda ne mogu da kažem postoji to, a postoji i ovo. Ja mogu to da napomenem, ali toj osobi treba ovo da bi se ona skupila, da bi imala identitet jer je ona razbacana. I ja sam razbacan, ali ja dosta dobro stojim u celoj poziciji. Ali ta neka osoba ima problem. Ja moram da je pomognem da neko vreme ona ipak to zgusne, da ima zašto se drži. I šta je poenta priče? Poenta priče je to povezivanje sa božanstvima i sa duhovnim vodičima, suptilnim vodičima, zato što ta osoba onda se vraća, prvo podiže se na više energetske nivoje, na suptilne energije, ima vodiča, ima zaštitu, što je jako bitno u mom načinu rada i što ja nekada i kritikujem karmičke voditelje, zato što neko i u regresu terapiji, neko jednostavno samo baca ljude u prošle živote. I jedna stvar je rešena problem, a druga stvar možda je neko navuko neki drugi problem. A ovde imaš ti vodiča koji će da ti dozira intenzitet. Ako si ubio nekog, on će ti pokaže sliku, ali ne moraš ti da doživiš katarzu ili primalni krik, neko je tamo bio... Artur Džanov. Da. Ja sam čitala primalni krik. Da, ti onda kroz to doživiš katarzu, ali ta bol izazove, to sam ja pisao, to sam pitao, ja isto mnoge stvari ne znam i pitao. Ok, iza Džanova, iza ovo, ok, ti demona ne možeš da ubiješ. Ako ga ubiješ, ti ćeš ubijstvom njega da stvoriš novog demona. Znači, njega ne možeš ubiti kao što hrišćani Bože pošalje nam spasioca, oslobodi nas od iskušenja, iskustva i neke te neprijatelje pošalje tamo i šta napravi neko doće koji će da kasapi demoni ovamo. Šta se onda radi u odnosu na demona? Da se on prevazilazi kroz zahvalnost, praštanje, razumevanje, ako ne sme da se ubije jer se stvara novi? Ne, niko ovdje ne kaže ne sme. Samo kažem, ako se ubije, stvori se neki drugi. Ja samo pitam šta onda treba da se uradi da bi bilo... Sad ću da ti kažem, zato ja povezujem sa božanstvima, sa anđelima, jer ti onda dolaziš do neke suptilne energije i ideš mnogo više. Samim podizanjem, to je ona priča o gravitaciji, o težini elemenata. Demoni pripadaju više tim okrenuti ka sebi energijama koje su egoistički i koje imaju težinu da vuku na dole. Samim podizanjem na više frekvencije, 50%, zavisi sad od visine, 50% demona nema pristupa. Zato što oni obitavaju u podrumu, tako se ima jedna priča i knjiga i sve, kako se pravi kuća. Kuća mora da ima podrum. I u podrumu žive demoni. Znači, nema da nema. Jer je to njihovo mesto. Oni imaju podrum, takav je i univerzum. Materijalni svet. Da, kuća koja se pravi kod nas u Indiji isto, pravi se podrum. Pre nego što se pravi u Indiji se stavlja Ananta Šeša zmija, koja je božanstvo koja će da čuva tu kuću. U nekim krajevima kod nas se stavljala glava krave. Da vam je to poznato, kad se pravi kuća ili neke životinje u podrum. I onda se napravi taj podrum koji je osnova kao koren drveta gde imaju pristup demoni. Zašto? Zato da oni imaju svoje mesto da ne bi lutali negde, jer oni isto žele da žive tu. Ali ti ako im daš svoje mesto, oni će nekada da pokušaju da idu, ali onda ih treba vratiti da im se kaže gde je tvoje mesto. Imaš svoje mesto, šta ti fali? Ovo nisu energije za tebe, može i da zavuta i da se sprši, jer su to previše. I znači kako se prave spratovi kuće, isto tako je i naš život. Na vrhu je taj duhovni učitelj, pa je neko znanje, pa ovde imamo sobe, ovde spavaće soba, kuhinja. Svuda postoji deo naše ličnosti. Ovde smo ljubavnica, ovde smo kuvarica. Uloge razne. Uloge. Tačno. Znači svaka soba je neka naša ličnost.
I onda svako ima svoje mesto i ne moramo da mešamo sve u jedno. Mislim samo, ne znam da sam dovršio priču oko ubistva. Znači, to je jedan deo kada se mi podižemo na te niže nivoje, a ovima dajemo mesto gde će da živi. Međutim, ako se desi, a dešava se da određena grupa hoće da radi nešto drugo, da napravi neke probleme, onda znači tu je vodič, da li je to neko božanstvo, polubožanstvo, anđela, arhanđela, pa ćemo mi da porazgovaramo kao ravnopravne osobe. Pokušat ćemo kao ravnopravni i da kažemo, ok, ti nešto hoćeš ovde, to je moj prostor, izvini, ali ti hoćeš na silu, daj da vidimo zašto ti to hoćeš. Ti imaš neki problem, možemo tebi da pomognemo ili nemaš nikakav problem, nego baš hoćeš da budeš nasilan. U toj samo varijanti, ako taj ne želi da mu se nešto pomogne, nego želi da bude nasilan, pravi problem, onda imamo tu anđela, arhanđela, povezujemo njega sa njegovim anđelom čuvarem koji se stapa sa njim i on ga transformiše. Znači cilj je da se transformiše energija demona. U susretu sa energijom koliko nas opterećuje. Treba transformisati. Koliko nas preopterećuje, ali nekada... Koji vid? To ide kroz misao, kroz osjećanje, kroz sećanje, kroz što ide ta transformacija? Kroz energiju. Demona. Kroz energiju. Jednostavno ovo je taman i težak, a ti sipaš u njega jednog anđela koji je svetlost i lakoća. I on ulazi kroz njega i on ga iznutra... Raščinjava. Da, to se radi konkretno na seansama, to ćete vi jednog dana da radite, kada možda smo nešto malo uradili. Kada anđeo ili arhanđeo uđe u tebe, on se multiplikuje, pogotovo kada se rade oproštaj koji su jako veliki problem nama, zato što mi ne možemo na ovom nivou identifikacije i veze sa telom da skroz oprostimo nekome za neke krajnje teške uvrede i povrede. I mi možemo, čuli smo, oproštaj je okej, ali nekad neko kažemo, neću da nam oprostiti, ubio bi ga, nemam pojma. Ali nekada dođemo do tog nivoa da treba da se napravi to što je rascep, povreda, da se pomirenje uradi i onda jednostavno se multiplikuje. Anđeo, arhanđeo uđe u tebe, uđe u tu drugu osobu i on kroz srce ti prenese, pošto je nad duša isto u srcu, on ti kroz srce prenese oproštaj i ti doživiš tu katarzu, jer je to njegovo koje je ušlo kroz tebe. A kad uđe u srce, onda se ono prostane po celom telu i po polju, no? I onda posle se to u toku od 2 dana i doživi da to stvarno ti vidiš da to deluje i oko tebe, ne samo da si ti kao nešto doživjela, niko drugi to ne primećuje. To znači da je oproštaj razbijanje, odnosno rastvaranje zarobljene energije. Tačno. Ja sam to tako prepoznala. Svaki put kad sam imala mogućnost da oprostim, ja u stvari osjećam da sam oslobodila zarobljenu energiju u sebi. I onda se to odmah manifestuje prvo od mene same, kroz unutrašnje osjećanje, pa onda ide odmah kroz neku situaciju, događaj, kroz ljude koji mi dolaze u susret. Ako sam zarobljena, ako sam svesna da vučem zarobljenu energiju u sebi, zato ja ne mogu sa time dugo da živim. Ja se naljutim i padnem, ali gledam da se jako toga brzo oslobodim, jer ne mogu sa tim da živim. Kažu da je opraštanje u stvari sebičan akt u dobrom smislu. Opraštanje je u stvari sebičan akt u dobrom smislu, kao spiritualni laksativ. Jer ti u stvari, što ona kaže, skidaš teret sa sebe. Teško reći da li ti ne skidaš teret samo sa sebe. Ti si povezana jednim. I sa tim čovekom. Ta stvar koja je crna između, to je bila priča o bolesti, ono što sam morao na brzinu da ispričam. Šta je bolest? Bolest nastaje kada dođe do povrede između dve osobe. To bolest je jedan, da kažem, aj sada onako primitivno, jedan balon neke negativne energije koja je povezana sa dve osobe. Tako da ako ti rešavaš taj balon, te negativne energije, da tu ulazi svetlost, ti rešavaš i ovog čoveka koji je isto vezan sa tim. Ali ako on nama ne oprosti,
Da li to još uvijek ima veze sa... Ako on nama ne oprosti, to je njegov problem. To više nemamo mi šta da radimo. Znači, energetski nismo ipak u tom smislu, ne može da nas koči. Ako mi njemu oprostimo, on nama ne oprosti. Može da nas koči, ali pazi, on odlazi na neku drugu stranu zato što naš deo smo mi odradili. Onda on nekom tom igrom dramaturškom nalazi neku drugu osobu gde će taj deo da ima kao lekciju. Ali tu više mi ne utičemo jer to je njegova slobodna volja. Znači, naše je ono da nas više ne maltretira, jel? I mi smo rešili svoje, prihvatili smo ga, on će možda još neko vreme kao i svaki demon da se ljuti, da bude možda besan ako baš neće da se izgledi odnos, pa će nas čuška, pa će ovo pa će nas vuče za ruka, pa će nas šalje poruke svaka 2-3 minuta, jel? I što se ne javljaš, a ti si ovako, bacat će uzice da nas peca, da uđemo opet u to. Ali mi smo rešili taj problem i mi nećemo da se javljamo. I ta osoba ako ima taj problem, ona mora da pređe na nekog drugog. Trećeg. I onda ona tako jednostavno, to je opet pitanje vremena. Ali mi smo poradili taj deo i to je samo pitanje vremena kad... Je to možda energetski vampirizam? Jeste. Recimo. To je to što mi rešavamo svoj problem i rešavamo odnos sa njim, ali mi ne možemo sada ceo univerzum da regulišemo da bude po našoj volji, svako ima neku svoju priču. Ali će zato u to, i to je onaj dramski trougao što sam pričao, progonitelj, žrtva i spasilac, znači on će da proganja posle nekog drugog. A on traži igrače, da bi imao taj dramski trougao, te 3 uloge, ali sad neću da pričam i o tome teorijski, pošto oni to znaju, vi ćete malo po malo